požurim dok nije pao mrak negde posle 4. Evo sam u Kozaračkoj. Pokazao sam ona dva slučaja tamo. Sreda je danas, negde oko 16 časova. Jednom sam pokazivao ovaj problem parkiranja ovde. Sad ću to da ponovim. Jedna naše sugrađanke koja stanuje ovde negde, kaže da imaju velike probleme kad padne kiša. Poplavljene su dobrine. Ima još neke probleme. A evo kako ovo izgleda. To su automobili, vozila koja se zaprenjuje na granici. Stoje ovde. Na kraju krajeva ovde je u korovu i to je nekako ajde. Ali valjda je država za ove automobile mogla da uzme neku paru. To je ovo na ovom navodnom parking placu. A čiji je ovaj objekat, to samo vrag zna. Evo, pogledajte, ovo je oduzeto nekom čoveku u Subotici. Ovo je iz Vranja. Ovo je iz Sombora, možda će ga prepoznaju ljudi. Ovde su skinuli tablice. Ovde je bačeno smeće. Evo Beograd. Beograd. Šta je ovo se pričati? To je takođe problem. Ljudi se žele na parkirane automobile. Evo, gde sad da ide čovjek koji ide peška ovde? S ove strane neće valja tamo po troje. I tamo automobile. S ove strane ne može. Jer ne. A pogledajte kako brzo voze. Dakle, ima i kombija. Evo, Kruševac je pao, Jagodina. Evo ih, pogledajte, ima dobrih vozila. Ovo je Piroćanac neki, ovo je stranac. Pogledajte ovo auto što je dobro. Možda se tu neko prepozna pa uzme nešto. Evo Jagodina. Evo, pogledajte. A zašto idete po kolovozu? Tako je, tako je kako. Pa ajde, kažite nešto. Nema vajde. A? Nema vajde. Mora da ima vajde, kako nema vajde? Jel tu živite negde? Da, da, u ovom. Izvinite. Evo. Saobraćajna policija. Saobraćajni inspektori, odgovorni. Evo, zaista. Gde da idu ovi ljudi, ajte? Gde da idu? Ovde? Majte. Ovde? Majte. Sa ove strane? Majte. Evo. Uvek se setim ono, Bože mili, kud sam zašao. Nema puta, nema staze. Svud go kame noge gaz. Evo. Svuda parking. Evo ih i ovi su. Kuća. Dobra kuća. Evo ga. Ovde ima brat bratu. Sigurno 70-80 vozila. I ovde može još toliko, pogledajte. Ekologija, čista sredina. Sreo sam tu neke stanare koji kažu da su pisali čak i organizovanom kriminalu, jer ovo je tamo oteto. Ovde nema znaka za parking. Evo. Cela Kozaračka je puna ovih vozila, to je drugi problem.
i ova vozila ovde. Pretpostavljam da su i ta vozila odavde levo. Zabranjeno parkiranje, a vozila koliko hoćete. Posle im neko ne valja. Šetajte ovde ovih dana, da vidite koji je ovo haos.